Milan Nenadić. Uskočka pesma. Sve češće ste u mojim ranama, divlji preci, o vaša grozota. Mene nosi božanska pomama i ludilo vašega života. U detinjstvu nisam mnogo znao, a nemir je bio mnogo veći. Nesvesno sam na vas podsjećao i hteo se baš toga odreći. Sad zračite kao drage gatke, kao vino, ko hleb svakodnevni. Vaše muke, o kako su slatke, kako svetle i pristaju meni. Prve reči koje izgovaram, sazdane su od vašega lika. Ja ne gradim, ja zvučno razaram, ja sam ropac posle vašeg krika. Vas će biti i nad mojim grobom, vas će biti kad mi zvezde zađu, kad napokon raščistim sa sobom, po vama će moći da me nađu.